Dobroveče. Moje ime je Marko Stepanović. Do izborne tišine ostalo je još otprilike 7 dana. Beogradski izbori koji su i od strane opozicije i gledano iz ugla vlasti, ključni za naredni politički period, ulaze u svoju završnicu. Međutim, kampanju ne obeležavaju samo gradske teme. Još jednom se pokazalo da su nacionalne, evropske, kao i priče iz regiona, nezaobilazan faktor, bez obzira da li su ovde gradski, parlamentarni, predsednički, pa čak čini mi se i izbori za mesnu zajednicu. Šta nas sve još očekuje do kraja kampanje? Da li je, kako istraživanja pokazuju, rezultat najneizvesniji još od 2012. I kako na izborni proces utiču priče o Kosovu, Evropskoj uniji, Rusiji i našim komšijama iz regiona? Večeras govore gospodin Radivoje Cvetićanin, novinar, književnik i bivši ambasador u Hrvatskoj i general Zdravko Ponoš, potpredsednik Narodne stranke. Vreme je za razotkrivanje. Gospodo, dobroveče, dobrodošli u razotkrivanje i veliko mi je zadovoljstvo i čast što ste prihvatili poziv moj i naše televizije da večeras budete naši gosti. Hvala na pozivu, dobroveče, s moje strane. Gospodine Cvetićanin, ako se ne varam, vi ste prvi put gost na našoj televiziji, ali tako? Prvi put. Nadam se da se lepo osjećate i onda ću zbog toga, generale, verujem da se slažete, prvo vama dati reč. Evo, ja sam najavio da kampanja ulazi u finiš. Ostalo je nešto malo više od 7 dana do te izborne tišine, mada ta izborna tišina više ne vredi toliko sad u ovom vremenu digitalizacije. 24 liste ćemo imati na izborima. Kako vam izgleda kampanja? Jeste uopšte stigli da pratite u ovih 40 skoro dana? Da, da, stigao sam i danas sam počeo 7 dana. Danas ima dodatak izborna groznica, to je groznica. I ima na poslednjoj strani 4 asa, to su kolumne mojih kolega i koji inače pišu za danas. I pratio sam neko vreme ovoga i tamo, a naravno nastavio sam i posle toga. Pa moja prva kolumna je bila baš se ticala ovoga kakva će biti ova izborna kampanja. Ja se osvrnuo na jednu izjavu premijerke Brnabić koja je rekla ova kampanja će biti prljava, a da kampanja još nije bila ni počela. Tako da to je bilo onako malo čudno. Ja mislim sa njene strane jako neoprezno, jako neodgovorno da tako nešto kaže. A ako će ona biti prljava ili ako je bila prljava ili ako će se završiti prljava, onda će se, ja mislim, najpre završiti tako zbog one strane koje ona pripada. Dakle, što se mene tiče, nisam ja, ljudi se onako gade i vrlo često, ne kažem, svi govore kampanje su prljave i tako. Pa ne, kampanje su jedna vrsta borbe i tu onako jedna vrsta ovoga fajta i nije neočekivana. Ima nešto drugo što je zabrinjavajuće u ovoj kampanji, a to su ovi elementi zastrašivanja, elementi ovoga pritisaka i tako dalje. Sve to vrši ovaj režim i to je ono što nju čini ona prilično neregularnom u izvesnoj meri. Vi ste, gospodine Ponoš, direktan učesnik i kandidat ste za odbornika na listi koju predvodi Dragan Đilas, Narodna stranka i Pokret slobodnih građana. Kako iz vašeg ugla, kao neko ko je i svaki dan na terenu i na dnevnom nivou se bavi kampanjom za beogradske izbore, izgleda ovih posljednjih 40 dana? Pa delim radi tog utisak da ima dosta neregularnosti u ovoj kampanji, pre svega u medijskoj sferi. Uslovi nisu regularni, ali to nije nešto novo. Na izborima u Srbiji prethodnih 4-5 godina dešavaju se relativno često i ovi izbori su kao i prethodni u tom smislu isti. Vidimo koliko su zastupljeni opozicioni akteri u medijskom prostoru, koliko je zastupljen režim, kako se slika opozicioni akteri. To nije ništa novo,
Ali s druge strane mislim da lista čiji je Narodna stranka deo i koalicija koju čini da ima jednu pozitivnu kampanju. Mislim da je to za sad i uspešno, nadam se će tako biti i do kraja. Naravno ima tu i dosta izazova. Mislim da uspeh na ovim izborima zavisi od niza faktora, zavisi od opozicije, a ne samo od toga kako se režim odnosi prema izborima, izbornim uslovima i kako portretiše opoziciju. Jedna od stvari koja je jako važna, to je izlaznost. I druga stvar je koliko će biti rasipanje glasova, odnosno koliko će činjenica da postoji među 24 liste, jedan popriličan broj aktera koji su neka vrsta franšiza aktualne vlasti, koliko će oni uspjeti da zamagle situaciju i da usitne glasova. Kako vam se čini to da smo recimo do pre nekoliko dana imali 10 ili 12 lista koje su i najavljene negde da bi mogle da učestvuju, a onda odjednom počinju da se pojavljuju neke liste koje u roku od 24 ili 48 sati prikupe potpise i onda pod nekim imenima koja, moram priznam, izazivaju i onako ozbiljnu zabavu među narodom se prijavljuju za učešće na ovim izborima. Pa to me podsjeća na početak višestranačja u Srbiji, ako se sećate, da je bilo tako nekih učesnika na izborima sa obskurnim imenima, još obskurnim programima. Sad se tako nešto opet pojavljuje. Vidim da se pojavljuju akteri koji uzimaju ili koriste činjenicu da sticajem okolnosti imaju ime kao neki ozbiljni politički faktori na našoj sceni. Svedoci smo toga da postoji duplikat u delu imena jedne liste. I što je još interesantnije, tu listu vodi čovek koji je, koliko ja znam, član SNS-a. Reklo bi se da najbolji članovi SNS-a osnivaju sa svoje nove stranke i ili grupe idu na izbore, to je dosta interesantno. I to ne samo da je član SNS-a, nego čovjek je potpredsednik u Skupštini opštini Zemun, to je još veće iznenađenje. Pa je onda pitanje i za vas, vi ste dugo u novinarstvu, pratite svakako političku scenu i u Srbiji i u regionu. Danas sam baš čuo razgovor između dvoje mojih prijatelja koji kaže, pa čekaj, jel to oni idu sad sa dve liste, ovom jednom glavnom i jednom pomoćnom? Jel to stvarno tako i jel možete tako? To jesu onako malo je za šalu, a malo i nije ta stvar malo za šalu. Naravno da je jasno kao beli dan da je režim, odnosno Vučić, proizveo sve te satelite i naravno da je već apsolvirana ovako neki zaključak da zašto on to radi. Zna se zašto se to radi, da bi neće od tih lista niko preći cenzus, naravno i to je poznato, ali će pokupiti glasova koliko god da pokupi. Oni će se ovoga na kraju zbirati i kao što se zna po Dontovom sistemu, onda ti rasuti glasovi će se deliti tako da će naravno najveći deo pripasti onome koji ima najveći deo. Delit će se prema onome kako koliko ko osvoji. Pošto se očekuje, odnosno režim očekuje da oni osvoje najviše, oni očekuju da od takvih glasova pripadne njima najviše. E sad, tu imamo zbilja jednu ovako, osim što sam malo ja sad ove šale uozbiljio, ima isto jedna ozbiljna tema za razgovor, jedan pristup i čak i sada pred same izbore da se naglasi. Naime, išla neka dilema oko toga, naime, da li da se glasa, kaže, za manje ili za veće zlo. I onda neki su izbacivali odmah u početku teorije jake, moralne, moralističke. Ne, ni za jedno, ni za manje, ni za veće zlo. Ja sam zbilja već i pisao, ali nećete mi zameriti ni vi, a ni vaši gledalci, verujem ako to ponovim i pred njima, da se u ovoj prilici, da ovaj ko tako nešto govori, on obavezno glasa za Vučića. Prema tome, ne treba tu, to je ono, mala matematika, nije to neka velika mudrost, umetnost i ne znam nešto šta drugo da se dođe do nekog takvog zaključka, to je vrlo jednostavno. Ako kažeš tako, ako tako postupaš, i ja sam onda, zna se, znači, za koga si. Možda pričaš ti šta god hoćeš, ti možda pričaš da si patkica, da si, ne znam, mladi LDP, da si ovo, da si ono. Ne, ti glasaš za Vučića, ne glasaš ti ni za koga drugoga. I onda ako to njima ne jasno, ja mislim da ima još uvek ljudi koji ako razmišljaju o toj stvari, ja ih molim, odnosno ja im predlažem da razmisle i o ovome šta ja pričam. I da razmisle o tome, posljednji dan pred glasanje može da se promeni dosta i može, ja ne harangiram
protiv ni tih ljudi, ni protiv tih grupa, ni ništa. Ja samo govorim na ono šta je politički racionalno i šta je politički smisleno. Šta je u stvari politika? Ovo je antipolitika, to nije nikakva politika. To možda bude nešto vezano sa moralom, može sa anđelima, može sa ovim, može sa onim. Ali to nije politika. Politika je ovo, ili ćeš ići sa Vučićem, ili ćeš ići protiv njega. To je danas pitanje. Mi imamo svakako jedan izborni sistem koji pokazuje puno manjkavosti, pa samim tim i na lokalnim izborima je moguće da učestvuju stranke manjina. Stranke manjina, dakle, ne moraju da prelaze cenzus, siguran sam da to veliki broj naših gledalaca ne zna, već imaju takozvani prirodni prag, pa se tako nadaju da bi mogli da osvoje po jednog ili dva odbornika. Postavlja se pitanje da li na lokalnim izborima treba na taj način da se glasa, u redu je kada su to republički izbori i da onda manjine moraju imati svoje zastupnike u parlamentu i da ne treba da idu na prelazak cenzusa kao koalicije ili stranke iz većinskog naroda, ali ako mi sada dobijemo nekoliko, recimo jedno 6-7 odbornika, pripadnika nekih stranaka manjina, uz svo poštovanje, dakle, svih ljudi koji ovde žive, i Grka, i Slovaka, i Mađara, i tako dalje. I Rusa. I Rusa. Mi imamo čak i stranku koja se zove Ruska, a u njoj su ljudi koji žive i rade u Srbiji. Onda su možda to dobre šanse da ako se bude lomilo, tih 5, 6, 7 ljudi zauzmu svoja mesta na ovoj pobedničkoj strani. Ja nisam siguran da je u predvečeri izbora pravo vreme da se diskutuju izborni propisi ili zakon. To je tako kako je to treba poštovati. Ja mislim da je sad poenta na tome da se to poštuje, to je suština. Ovo što mi danas suočavamo, to je zloupotreba izbornog sistema, koji je nesavršen, naravno. Ali zloupotreba je sad ključni problem. To što imamo te izgenerisane veštačke aktere na političkoj sceni, bez obzira da li su oni manjinski, većinski, kakvi god jesu, to je zloupotreba demokratije. To je jednostavno stvar koju ljudi moraju da vide i suština je upravo u tome što je Rade rekao. Ili si za, ili si protiv. Nemoj da glumiš ludilo, jer ovo je vrlo ozbiljna stvar. To je suština. Kao što suočavamo sa još jednom situacijom, da tokom ove kampanje vlast čini nešto što je potpuno neprimereno da čini vlast. Posle višegodišnje vlasti u Beogradu, vršenje vlasti, oni nešto obećavaju. A opozicija ima luksus da obećava. Vlast treba da pokaže šta je uradila. Ili, ako misli da je nešto od toga što opozicija obećava, da je to smisleno, umjesto da to isto obećava, neka uradi deo toga još ove dve nedelje koliko im je ostalo. Tako, recimo, Vesić govori, preuzeo je tu ideju oko videonadzora u vrtićima i školama. Ako im je smetao da sada to da urade, ako misli da je to dobro, evo neka uradi bar u jednoj školi za ovih 10 dana pa da vidimo da li su to u stanju. Možda nije bilo dovoljno vremena ove 4 godine, ozbiljan je to i veliki, veliki posao. Šta još spada u to, ako ćemo reći da izbori uopšte nisu ili u jednom delu nisu fair? Vi ste pomenuli situaciju u medijima, pomenuli smo zloupotrebu izbornog sistema. Ono što ljudima vidim prilično upada u oči, to je da predsednik države je kandidat za gradonačelnika. Da nemamo prvi put, ja bar čini mi se u zadnjih 20 godina koliko ja intenzivno pratim politiku, nismo imali listu koja nema ni jednu stranku, nego ima predsednika države i zato što volimo Beograd kao slogan. Kako vam to izgleda? Da, ma to, naravno da to izgleda sve vrlo čudno i u krajnjoj liniji neprihvatljivo. Ali vi ste počeli sa neregularnostima, mediji, to ne kažem da smo apsolutno, to treba 100 puta ponoviti, oni su zamračili sliku, uzeli su sve što se može uzeti, zatvorili su sve moguće prolaze i sad opozicija, ova koja, odnosno ova anti-Vučićevski blok, on se provlači negde kroz iglene uši kao kiša kad padne na krov, pa gleda kapljica negde da prođe, to su mogućnosti opozicije, nema ništa. Ja juče sam pričao baš s nekim kolegama i prijateljima, ja kažem, opozicija da ima danas onu nekadašnju Studio B, nekadašnji, kad je počelo više stranačje, mislim da bi lako tukli ovoga Vučića. Ovako, ja mislim da će biti neizvesno, ali i s obzirom, znači, na ovo, kako stoje stvari u medijima, da će biti neizvesno. A kad bi imali neki medij ovako slobodan, da možda njemu da se raspravlja, da se debatuje, da su oni spremni da dođu, da, evo ovako, da dođu, sednu ovde, pa da ima neki dijalog s njima, ne, njima to ne pada napet, oni imaju svoje spotove, oni imaju svoje one-man showe i tako dalje, tako da to ide na taj način. Neregularnosti mediji. Neregularnosti, recimo, Pokret slobodnih građana je, ja mislim, vrlo onako
kako da kažem, vrlo uporan u svom dokazivanju oko biračkih spiskova, oko toga što kakvi se falsifikati rade. Naravno, to će sada biti s njima teško izgurati tu utakmicu koju je Pokret slobodnih građana poveo i drugi ga prate, koliko vidim, i podržavaju, naravno, ili su uključeni u to. Na Zvezdari je otkriveno, ne znam, u oktobru, 10.000 od oktobra više upisanih, pa ne znam šta. Neki drugi marifetluci, ljudi iz pravnog tima tamo to vrlo dobro znaju. Imali su, video sam pre nekoliko dana, neku konferenciju za štampu i to su objavili. Znači, i na tome planu ima toga. Da ne govorimo o tome da idu od vrata do vrata, pa to će verovatno general nešto bolje moći reći, jer oni su imali sjajnu jednu ovako... jedan odgovor na to, do ovoga da se, na primjer, sada izvrgava ruglo od strane predsjednika države vojno lice koje je izjurio te iz svoga stana i sad on pravi njega krivim. Pa ako je on kriv, vojno lice, a ti si vrhovni komandant, kao što ga Vulin stalno časti tim nepostojećom titulom, pa ako ti ga možeš suspendovati. Nemoj da ga preko televizije blamiraš. A onda plus dovodi onu sirotu decu koja kao da su navodno ugrožena, umlaćena i tako dalje, koja bi mogla šta. Ko njima daje pravo? Kaže, oni su trenirani da dođu na... kako mogu da ti dođu na vrata? Da ti kucaju, da ti otvaraju vrata i tako dalje. Ne, to je nešto isto nedopustivo. To je isto jedna vrsta neregularnosti. Onda kad imate možda duži mi suviše ili ne, ne. Ili ovo kako se zove... Ili vidim da kad se subotom i tako ispred pijaca nedeljom okupe sa štandovima ove opozicione stranke. Ovi odmah iz napredne stranke dođu i opkoljavaju ih onim svojim belim, kako bi se reklo, ne znam, kao da rade u psihijatriji, onim belim mantilićima, opkoljavaju sve druge i onda počinju provokacije. Pa kde to ima? Pa to nema nigde na svetu. Ma možda ima, ali ima u tako isto lošim u sistemima kao što je ovaj. To je nedopustivo. I to je taj niz neregularnosti o kojima je počeo i general Ponoš da priča i onda to je nešto što daje jednu lošu sliku koju ću ja možda kasnije, ako budem u prilike, da je i politički nekako formulišem i osvetlim. Narodna stranka imala akciju, kada smo već kod toga, koja se zove Zalupi vrata SNS-u. Kako ste uopšte došli na tu ideju? Izašao je tekst sa vašom izjavom. Kako ste, ili vi lično, ili stranka, kako ste došli uopšte na ideju da se na taj način odgovori na upravo ovo što je gospodin Cvetićanin priča? Pa mi se suočavamo sa nečim što zaslužuje narodni bunt. Ta vrsta narušavanja privatnosti, samo zbog činjenica što neko trenutno vrši vlast, je apsolutno nedopustiva. Da uznemiravaju ljude i sad kaže, oni njih juri u pidžami. Pa šta zvoniš čovjeku na vrata kad je on već u pidžami? To je svakako nepristojno. S kojim pravom? To je dovoljno da se kaže, ljudi, to ne mora da se trpi. Ovo je slučaj koji izašao u javnost, a vaši gledalci sigurno znaju za niz takvih slučajeva. I nije na ovim izborima se to prvi put desilo. I na predsjedničkim izborima bilo je privođenje pristojnih ljudi koji su dozvolili to sebi da nekoga izmarširaju sa svojih ulaznih vrata. To je zloupotreba institucija sistema, u ovom slučaju i policije, a pogotovo je rizično što neko zbog vrlo jeftinih političkih poena dovodi stvari na ivicu nesporazuma ili nečeg većeg između aparata sile. To ljudi mogu da dožive na razne načine i to je neodgovorno i štetno. Bolje je da stvari nazovemo pravim imenom. Na kraju krajeva, ovo što je Vučić sebi dozvolio da oficira vojske na čijem je on čelo na neki način, kako oni to tumače, nazove barabom, je skandalozno. On oficira zove barabom, a ima mnogo više, to se ne radi u pristojnim državama, nije ni u srpskoj tradiciji da šef države ili civilna vlast svoje oficire zove barabom. Bilo je slučajeva dosta opravdanih da su oficiri civilnu vlast ili neke predstavnike te civilne vlasti prozivali budalama. Možda bi u ovom slučaju to bilo mnogo utemeljenije, ali u svakom slučaju nije prihvatljivo da se to radi u kontekstu izborne kampanje i da postoji takav odnos prema Vojsci Srbije. U isto vreme da policija hapsi oficira, da ministar odbrane daje izjavu okićen generalima u svojoj pozadini koji statiraju u tom takozvanom Vulin goblenu dok im hapse oficire. To je potpuno neprihvatljivo. U isto vreme imate predsjednika države koji je u funkciji te lokalne kampanje
ostavio sve. I Ripanj, i Vrgin most, i Ćirilicu, i Latinicu, još samo da zapleše na trpezu. Izvinjam se, Marko, samo da ti dodam još ovo. Ne rade, znači, samo ovo od vrata, vrata kuda. Oni telefonima zovu. Telefonima uznemiravaju ljude, ljudi ne znaju da otkud njima brojevi. Oni zovu i na mobilne telefone, po imence, sve. Otkud su njima ti, otkuda? Jedna je kod nas, da li iz Krika ili iz jedne tako slične organizacije, devojka napisala, kaže, zvoni telefon, kaže, ja mislim da je manijak kad ono kaže iz ove napredne stranke. Politički aktivista. Da, politički aktivista. Ali je potpuno neverovatno, ja sam svedok toga, meni lično se tako nešto desilo, kod mene su tri puta dolazili da se družimo, uglavnom vikendom uveče, i sada se ljudi pojave sa svim podacima koje imaju o meni. O meni to i nije tako teško pronaći, ali... Kakvu to vrstu straha sad budi kod nekog običnog građanina kada mu dođete i kažete, aha, vi ste JMBG, taj broj lične karte, taj broj telefona, taj kod vas u porodici, ovoliko deca, ovoliko staraca, za koga ćete glasati? Znate šta, svaka vlast neko vreme traje pa ode. Ova će otići, i ja ne znam kad će ova vlast otići, volio bi da to bude pre, možda bude i posle, ali sad je već prilično izvesno da će da ta vlast neće otići kao poštovana, cijeljena i najmanje voljena. Prilično je verovatno da će ova vlast otići uz neku variaciju povika gotov je. I prilično su brzo stigli do toga. Zbog čega je to tako? Pa ja mislim zbog toga što su toliko polarizovali društvo da postoje dve slike. Jedna grupacija u našem društvu koja ih se plaši, i druga koja ih mrzi. U jednom momentu i oni koji se plaše počinju da mrze. I tada je tome kraj. Zato je to nesrećna stvar koja se dešava i to obično bude uz potrese koje ne koštaju samo onoga koji je gotov, nego i društvo u cjelini. A već plaćamo tu sa cenu. Nekako mi se čini kad god su izbori, da li u Srbiji, da li u Crnoj Gori, da li u Hrvatskoj, da li na Kosovu, da li u Bosni, da li u Makedoniji, onda odjednom počinju da žive ti naši regionalni odnosi na jednom ili drugom nivou. Dakle, ili se mnogo vole, recimo, Kolinda i Vučić, ili se uopšte ne vole Plenković i, na primjer, nekada Toma Nikolić i tako dalje. Imali smo te situacije i ranije. Jedan moj prijatelj, to je sad pitanje za vas, s obzirom da ste bili ambasador Srbije u Hrvatskoj, da li oni nekako drugarski nastupaju u tim periodima kampanje, prosto pomažući jedni drugima? Meni i, eto, kažem još nekim ljudima, to deluje. Otkud baš sad ta poseta Aleksandra Vučića Hrvatskoj i tako iznenadan poziv predsjednice Hrvatske kad se takve posete dogovaraju dosta dugo? Može se o tome spekulisati, naravno. Ja recimo... Izvinjam se i tebi i tvojim drugovima, nisam sklon recimo da na taj način gledam tu stvar. Evo zato i pitam. Nemoj da se ljutiš. Ali prosto to može, mene se čini to nategnuto, kao sad oni se nešto tu, onda možda kažeš nešto za, možda kažeš nešto protiv te teorije i tako. Uglavnom, verovatno bi nešto bilo jako komplikovano. Ali ponekad izađe na to da izgleda kao da oni odigraju za jedan puta jedni za jedne, drugi put drugi za druge i tako. Ovdje ne znam, nisam siguran da je nešto Kolinda ako bi ona. Ako bi nešto neko mislio da pomaže Vučiću, onda neko ko Kolindi naređuje da pomogne Vučiću. To bi recimo možda moglo u tom pravcu da se misli. Da je neko rekao, gledaj, izađite mu sada u susret i tako dalje. Nešto sam do duše iz nekih ozbiljnih izvora, ništa ne mistifikujem, zbilja govorim krajnje ozbiljno, čuo da je rečeno i tamo iz Hrvatske, govorim u Hrvatskoj, da rečeno nemojte da radite ništa što bi njega moglo da nešto sada tu ili ugrožava ili ovo. Ili uzdržite se od svega što bi moglo njemu da pravi neke nevolje. Velike, neke velike nevolje. Tako da šta ja znam, eto, onda sad ti bi kad sam sve ovo rekao, ti bi mogao kaži pa evo, potvrdio si moju teoriju ili moju priču mojih prijatelja i moju. Ali, evo, govorim da to tako izgleda. A sad šta ja znam, to druga je priča ovo. Ti regionalni odnosi. Mislim, stvar se ipak izgleda kuva ovdje. Ovog puta, ja mislim, što se tiče Beograda i izbora u Beogradu, malo će uticati ili manje će uticati region i tako dalje, više će uticati naša unutrašnja ova situacija. A ona, pa ja bi se tu onda nastavio na
mog prijatelja Ponoša, mislim da je vrlo zabrinjavajuća naša društvena situacija, naša politička situacija. Ja mislim da ona sada karakteriše je jedan prikriveni konflikt koji ide u smeru konflikta koji će se otvoriti. E sad, ja mislim da je trenutak veliki, trenutno i sada. To se pojačalo, ovo o čemu ja pričam, naročito posle ubistva Olivera Ivanovića i sada sa izborima. I to, ne znam, možda to neko ne vidi, neko neće da vidi. Moje iskustvo, koje nije ni malo ni kratko, mi govori da su stvari vrlo ozbiljne. I kad govorim o ovome skrivenome konfliktu, on postoji evo na 100 mesta. Od ovo, nemaš slobode za ovo, imaš strah od ovoga, ne smiješ baš slobodno da pričaš u kafani, ne smiješ slobodno da pričaš u telefon, ne smiješ slobodno da pričaš sa nekima ko ti baš nije ono odan i blizak, pa čak nekad ni sa bliskima nećeš da deliš sve. Pa šta, o čemu sve to govori? Pa to govori o jednome, o jednoj atmosferi koja može rezultirati vrlo opasnim ovim, kako se zove, nekim opasnim ishodom. Ja sad samo da zaključim, da onda nalje ne duži. Vučić ima vlasti, ja mislim, više nego Milošević. Mislim i da je jači nego Milošević, što se vlast tiče. Ne govorim ja pozitivno o tome, nego govorim da ima jače. Sad, Milošević je, gde je razlika između njih dvojice? Svoju, šta je, snagu ili tako, svoje to ispoljavo ili suvišak te snage prema spolja. Vučić ide prema unutra, on ne ide prema spolja. I ovo što ja govorim da se bojim neke ove eskalacije od prikrivenog konflikta ka otvorenom konfliktu, ja vidim da stvari se kreću u tome pravcu. Ne kreću se u drugom. To je moment da zbilja svi, naravno pre svega režim i oni koji imaju sada vlast u rukama, da uzmu se u pamet i da porazmisle malo. Ne bi nam trebala neka nevolja ni u bliskoj, ni u nekoj daljoj budućnosti. Svakako, dosta je bilo nevolja. Da se nadovežemo nekako na ovo što je gospodin Cvetićanin rekao, da možda postoji neka sumnja ili da je on čuo da ne treba sad dirati Vučića u ovom nekom periodu, a onda tokom kampanje se desila i ta nova strategija Evropske unije oko prijema, ajde da kažemo kako oni to zovu, zemalja Zapadnog Balkana do 2025. Da li je to neka vrsta vetra u leđa i zaštite neke ka Vučiću? Dakle, nemojte ga dirati, evo tu ste još malo, uđete u Evropsku uniju i onda naravno ima da počne da cveta cveće i da ide med i mleko. Nisam ni ja pobornik teorija zavere i mislim da se ovde radi o interesima. Ne bih ni rekao da administracija iz Brisela je spremna da radi aktivne korake kako bi zadržala Vučića na vlasti. Oni rade jednu drugu stvar koja je podjednako za kritiku i za brigu, a to je da mu gledaju kroz prste za stvari koje on radi. To 2025. to nikoga ne može baš da usreći u Srbiji, ne može da impresionira, ne može da očara. Mi smo se davno razočarali na temu Evropske unije. Nema tu više nikakve ozbiljne emocije koja može da se probudi iz Brisela. Ko se više sjeća Keti Ešton? Ljudi su shvatili šta je birokratija i šta te poruke nose i koliko njihove reči vrede ovde ili onda. Mislim da je ovo razumevanje da mi treba da ostanemo na tom putu, da su to vrednosti koje treba da gradimo, da uradimo sve što možemo u sve razumevanje da postoji spoj interesa koji je u momentu takav da možda nekim važnim akterima više odgovara da Vučić bude na vlasti, da završe neke stvari, zato što je stabilnost regiona njima važnija nego nivo demokratije u Srbiji. Ja mislim da je to kratkovido, ali neće oni nama rešiti taj problem. To je problem koji ćemo mi morati da rešavamo i to se radi na izborima. Zato je mnogo važno da izborni uslovi budu regularni, da bi se to radilo na izborima. Jer ako pritisak u loncu postane tako veliki da ne može da se radi na izborima, onda dolazimo do tih rizičnih situacija. E onda, ko zna šta možda se desi, to su ti rizici. I to je nešto što bi i akteri van ove zemlje trebali da znaju. Ja verujem da i oni prepoznaju način ponašanja Vučića koji se prema spolja odnosi snishodljivo, a unutra bahato. On je to pokazao i u Zagrebu na jedan drugačiji način. On je pokazao da je čovjek koji jako dobro igra unapred naučene uloge i dogovorene utakmice. Rada imao jedan jako dobar tekst
na temu kako nije bio spreman za Plenkovića. On nije bio spreman da uhvati loptu koja nije bila dogovorena. I zato je onako traljavo reagovao na priču o ratnoj ošteti. On je jednostavno čovjek koji je naučio da igra ugovorene i napred prodate utakmice. Kad se igraju takve utakmice, pre ili posle te tvoja publika pojuri. Postoji li dakle šansa sad kad smo sve ove okolnosti sagledali i prokomentarisali, zanimljivo je da se u jedne lokalne izbore dakle uključuju možda i ljudi sa strane i ljudi iz regiona i uopšte da mi pričamo o tome pa sve i da to nije baš tako kao što ste vi rekli da ne postoji ta neka teorija zavere u koju i vi verujete, da li to onda znači da su ovi lokalni izbori toliko bitni pa je priča o njima se proširila daleko još van Beograda. Bitni su, jako su bitni ovi izbori. Svi ljudi koji nas gledaju to verovatno znaju, ali još jednom podvlačim, jako su bitni, jer oni su neki prvi signal šta bi trebalo da se uradi sa ovim režimom. Znači, njega treba pobediti na izborima. To je, kako kažem, glavni zadatak i glavna stvar. Da li to može sada da se ostvari? I može i ne može. Može ako ljudi budu hrabri, ako razmisle još jedan puta dobro svojom glavom, ako vide šta se oko njih zbiva, ja mislim da bi to moglo da se desi. Ne znam. Prvi recimo element od toga šta bi moglo se desiti, to je recimo da socijalisti ne prođu cenzus. I onda bi se Vučić, koji će očigledno imati, naravno, bit će prva stranka, to je naravno jasno i vidljivo. Ali svejedno, onda on dolazi, ja mislim, u veliku nevolju da napravi većinu. I sad tu, kad bi došlo do neke takve stvari, to bi već bila neka prva pobjeda, da ne govorim da bi bilo najbolje, naravno, ako bi ove stranke koje ne pripadaju na prednjačkom bloku dobile svoju većinu. Sad, tu isto ima nekih mistifikacija, naravno, s njihove strane, osim ovih neregularnosti, osim svega toga, da su oni jedini koji vode računa o narodu. Ja mislim, na primjer, evo, da je Đilas pravi narodni gradonačelnik. On je bio pravi narodni gradonačelnik. Ja sam, recimo, lično pomalo elitista i meni bi bilo teško da zagazim, ali evo, čujem, sinoć priča jedna ugledna profesorka, bio sam u nekom sastanku, pa čujem od nje, ona je išla pre neko večer, bio je Đilasova tribina u Surčinu. Jedva sam, kaže, ni ona kao ni ja ne ide, jedva sam, kaže, noću našla tamo put, drži nedelj, dok je našla, dok je ušla u taj dom, ali puna sala. Ljudi znaju Đilasa. Zašto, kaže, znaju? Zato što Đilas stalno bio kod njih. On je išao, popravljao kucko neke kanale, kanalizacije, ove, one, on je o tim ljudima isto vodio računa. Nije samo ovo kao Vučić ode u Ripanj. Ode u Ripanj i patrijarh mu dozvoli da radi u porti ovaj svoj zbor. Pa to se još nije dešavalo iz turskih doba kad su pravljeni crkveno narodni sabori, da se nešto drži u crkvenoj porti, a da bude političko. Tamo su sahrane i sve drugo, ali ne može biti politički zbor. On njemu tamo da portu. Pa kako možeš tako nešto da radi? Vraćam se na ovo. Ovo je narodni gradonačelnik, a ne znam, neki lažni, oni koji se prodaju da su nešto sa narodom. Šta rade oni još u Ripnju? Uzmu, naprave, ne znam, 200, 300, 500 ovi, kako zove, pljeskavica. Eno, ima fotografija koja je tužna. Jedan red dug 200 metara. I ljudi šta stoje u redu? Čekaju naprednjaci, dele pljeskavice. Pa zbilja, pa ne, ljudi moraju da imaju u glavi, ne, zašto bi se dozvoli da ih neko toliko ponižava? Pa zašto neko te ponižava za pljeskavicu da te kupi za pljeskavicu? Pa nek razmisli ti koji su uzeli pljeskavicu. Neka razmisle. Pa i ako si gladan, budi gladan. Mislim, budi gladan, kako ti kažem, ne mislim budi gladan, nego nemoj da ti to bude, kako ti kažem, da se sa time nekako zadovoljiš, da ti neko udeli, evo ja ti to dajem pljeskavicu, a ti kaže idi pa ćeš da glasaš za mene. Pa to je zbilja onako tužno i jadno. Da li smo se zaista vratili ili da li smo uopšte iskoračili iz tog predpolitičkog društva? Ima onaj neki sad spot koji opet budi i smeh i suze kod ljudi gde žena kaže šta hoćete, super nam je sa ovom vlašću, dobijemo šećer za 8 dinara. Da li su ljudi potpuno politiku prebacili na pitanje sobstvenog stomaka i preživljavanja svoje dece i svoje lično, da apsolutno ih ne zanima nekakva priča o programima koje stranke nude? Pa nije to stvar izbora, to je stvar muke. Vučić je Šešelj 2.0.
To je ta filozofija iz 90. godina, da urušiš stanovništvo, da uništiš srednju klasu, da ih svedeš na prosjački štap i posle da vladaš deleći milostinju. To je taj sistem vladanja. Nije se tu ništa promenulo. To što je sad, ne znam, Vučić naučio malo bolje da se izražava, što možda malo manje galami ovde, a malo više tamo ili ne znam šta, to ništa nije promenilo u filozofiji, to je ostalo tako. Oni su stvarno uništili srednju klasu uporno ovih 4-5 godina i vraćaju nas unazad, vraćaju nas tamo gde su stavili tačku. To se vidi i po njihovoj kadrovskoj politici. Vidi se po ljudima koje izbacuju u prvi plan, koji su im državni sekretari, koji im vode medije. To nije ništa novo. Na kraju krajeva još nešto je očigledno. Ovo način na koji se prema ovim izborima i prema eventualnom vršenju vlasti u ovom gradu odnosi lista koju vodi Dragan Đilas, je upravo takva kao što kaže ta parola. Ja garantujem da ću to uraditi, a imam pravo da garantujem jer videli ste šta sam uradio dok sam bio. Za razliku od ove vlasti, ne znam da li su gledalci zapazili kad je Mali nedavno rekao objašnjavajući šta su uradili u gradu, uključujući i Beograd na vodi, kako oni ispunjavaju viziju svog šefa, predsjednika države. I onda mi je palo na pamet, kad su svojevremeno pitali nemačkog kancelara, bivšeg Helmuta Schmidta, kakve on ima političke vizije, on je rekao, ko ima viziju treba da podsjeti doktora. Mislim da je jasno zašto mi je to palo na pamet. Ako je to ostvarenje tih vizija, treba neko da se leči ili ovaj koji se pravda nešto nije dobro shvatio. Izvini, samo da ti ja tu nešto dodam. To je jedna zbilja faraonska, jedna politika, jedna faraonska, kako da kažem, postupanje ili jedno faraonski pristup životu. Mi ćemo da gradimo Beograd na najveće kule, najveće ovo. Čoveče, a ovo, recimo, Đilas, što sam zašto rekao narodni. On ima u svom programu, ono, ja sam to vidio, to je, recimo, ovako, kako ti kažem, jednostavno zapodio. Ima 15-ak tamo svoju programu tačaka i on vrlo konkretno kaže, ja bi uradio ovo, ja bi ovima uradio ovo, ja bi ovima uradio ovo, ja bi... I tamo kaže, u budžetu toliko, to, računica je ta, ne... Zna se tačno šta. Nema, pa zna manje više, znaš. Ja ga ne idealizujem sad, ne primim ja od njega Boga, ali to je nešto što je vrlo... Znači, umjesto faraona imaš nekoga, ne može Srbija postati Amerika preko noći. I kada postane. Znači, ajmo se mi potruditi da napravimo koliko toliko bolje. Skloni ovo da se ne plašiš, da imaš slobodu, da imaš, to je vrlo važno. Hleb je, dakle, isto vrlo važan. I onda radimo niz nekih jednostavnih stvari koje će, kako se zove, popraviti život, učiniti ga snošljivim i tako. Znači, osjećaš se koliko toliko bolje u odnosu na ovo što sad imaš. Kada ste vi pominjali, dakle, sada taj nestanak, odnosno potpuno urušavanje srednje klase i onda deljanje milostinje, čini se da onda na to ide i neka vrsta straha koju smo mogli da vidimo na samom početku kampanje kada je ubijen Oliver Ivanović. Prvo, to je bilo za sve ljude koji ovde žive strašna jedna stvar, da smo ponovo došli u situaciju da se ubijaju ljudi koji se bave politikom, a onda i odlazak Aleksandra Vučića na Kosovo i deljenje koza, ovaca, pomoć i tako dalje tim ljudima koji dole žive, za koje se jasno vidi kao i ljudi koji žive u Beogradu da su u ozbiljnom i velikom strahu. Vi ste pominjali i to šaputanje po kafanama. Kako sada i ljudi, dakle, koji su u finansijskom problemu i ovi koji se plaše, kako sada da im kažemo, prevaziđite sve to, sve će biti u redu, izađite i glasite za neku drugu opciju? To ima tamo ono kutija glasačka, ti si sam pred njom, imaš list, izboriš se tako da ti ne daje, da ne bude bugarski voz, da ne uzimaš listić ispred, kao što se to radi, da moraš uzeti taj, a onda vratiš popunjeni i tako to. Već bugarski voz, zna se ta tehnika kako to ide. Ne uzmi, uzmeš list kako pripada. Niko te ne gleda, niko te ne vidi. Zakloni ako treba, okruži ono što misliš i stavi tamo. Nema tu, kad tiš kako. To je najlakše. Ne moraš ni da se tučeš, ni da se biješ, ni da protestuješ, ni da emociješ, ni da kisneš, ni da zebeš. Ne moraš ništa. Samo jednostavno olovkom zaokružiš. To je najbolji način. Evo sad prilike. Da, da. Zato je bila, ja mislim, i značajna ova naša kampanja Zalupi vrata. To je bila kampanja razbijanja straha. Ključna stvar je da ljudi prestanu da se plaše. Na kraju krajeva, ovo je Beograd. Ne može u Beogradu da se radi ono što se radilo na severu Kosova. Žalosno je to što se radilo tamo. U Beogradu je to mnogo teže da se radi.
Naravno, ima pokušaja, ali ne sme. U isto vreme, razgovarajte sa ljudima s kojima srećete u prodavnici, na trafici, na ulici. Malo ko će vam priznati da glasa za SNS. Ljude je skoro sramota. Pa čak i članovi SNS kao da se pravdaju. Mnogi kažu, moram zbog deteta radi u opštini. Ili moram zbog oca, ili moram zbog nečega. To pokazuje da je stvar jasna. Pitanje je samo da li će se napraviti taj iskorak sada ili malo kasnije, ili da li ćemo taj iskorak napraviti da nas izađe više od 800.000. I to bi bilo dovoljno. Čini li vam se da može da izađe toliko ljudi? Kao što sad kažete, niko ne glasa za SNS s kim razgovarati ili jako mali broj ljudi. Tako i ljudi sa kojima smo mi, kao televizija recimo, ili ja lično u kontaktu, svi kažu da će izaći na te izbore, pa trenutno se pokazuje da ta izlaznost može bude na 53 do 55%. Može li ipak, naravno, poslednjih 7 dana kampanje je uvek jako značajno. Vi sigurno kao Narodna stranka i kao koalicija koja po svim istraživanjima bi mogla da bude najbolje plasirana u opoziciji, imate nekakve podatke i o izlaznosti i o eventualnim šansama za dobar rezultat? Naravno da može, ali isto tako je jako važno da poziv da se izađe na izbore ne čine samo aktivni akteri na političkoj sceni, predstavnici političkih partija, jer se na to gleda s podozrenjem, jer se računa da će oni nešto da dobiju iz tih izbora. Važno je da intelektualci, ljudi od integriteta koji nisu toliko, kojima politika nije život ni profesija, nego jednostavno žele da žive u pristojnom ambijentu, u pristojnom društvu, koji prepoznaju da mi živimo u jednom potpuno neregularnom stanju, da pozovu da ljudi izađu da glasaju. Neka glasaju u skladu sa svojim uverenjima. Važno je da se izađe, jer ako mi ne odlučujemo svoje sudbine, odlučivaće neko drugi koji sledi nečiju bolesnu viziju. To nas neće daleko dovesti. Pomenuli ste ubistvo Olivera Ivanovića i strah koji je vladao tokom izbora na severu Kosova i svega onoga što je usledilo posle toga. Zapazio sam isto tako u nastupu predsjednika države pre neko večer na njegovoj omiljenoj televiziji, kad je govorio o odnosima pokojnog Olivera sa nekim čudnim ljudima koji se povezuju sa svetom kriminala na Kosovu. Njegovo objašnjenje i potreba da objasni te odnose su izazvale zgražavanje porodice pokojnog Olivera. To je vrlo čudno. Kako on o tome nešto zna i zašto ima potrebu da to objasni? Ja sam siguran da znao da i da objasni šta rade ljudi iz tog miljeja trenutno u Boru, gde se isto spremaju lokalni izbori. Kakve oni veze imaju sa lokalnim izborima u Boru? Volio bi da to objasni predsjednik države. Naravno, vi to govorite na osnovu toga što u Boru je jedna ozbiljna opoziciona lista napravljena na kojoj su svi, pa samim tim verovatno možete i bolje da pokrijete i vidite situaciju. Bor je jedna slika kako to može da izgleda u Srbiji. Svi relevantni opozicioni akteri, to znači izvorna i prava opozicija, je na jednoj listi. Moglo je to tako da bude u Beogradu, da je bilo pameti. Da li je opozicija sama kriva za ove neke sukobe koji se poslednjih dana dešavaju unutar opozicije? Oni se ne odnose na koaliciju koju predvodi Dragan Đilas, već na neke druge opozicione liste. Možda bi došlo do toga da ako na kraju ti ljudi treba zajedno da sarađuju, da ih neko pita pa kako ćete sad da sarađujete kad su u kampanji onako rekli jedni drugi. Da li mislite da su to njihovi međusobni problemi ili tu neko ubaci crv sumnje, što bi se reklo, pa onda nastane vatra? Ne znam šta da vam kažem, ja ne poznajem baš najbolje, verovatno mislite na Šapića i na Dosta je bilo, na taj poslednji neki spor. Kako da vam kažem, ne poznajem ih dovoljno dobro ni iznutra, ni pa čak nešto mnogo ni iz polja, ali pa ne mogu da nešto baš suvereno komentarišem to. Međutim, ne bih hteo ja niti hoću, ne da ja zatvaram oči pred tim, nego neću da preuveličavam izvesna, ne znam šta, mimo ileženja neke sporove koji se javljaju u ovome frontu, da kažemo ovome anti-Vučićevskome. To ja sad mislim da je na 7 dana, na 10 dana bilo bi zbilja pogrešno i s moje strane, izvinit ćeš me što tako govorim, ja sad kao nešto kao govorim kao agitator, ali stalo mi je do toga, baš hoću. Ljudi, mislim, sad ajde, zaboravite sad to što imate. Imao je jedan nespretan, nesrećan Šutanovac izlet pre 20 dana kad je nešto napao Pajtića i Đilasa i tako. Đilas mu je vrlo mirno odgovorio, odbio naravno to, ali i odgovorio mirno ni bez ikakve namere da ulazi u dalju polemiku, jer šta će da je. Naravno, tu imamo mi sad, možemo teoretično sociološki, politikološki, tako da se oni bore za, to je manje više isti prostor politički, bore se ko će zauzeti više, ali sad nije to vreme.
Sad je to, mislim, trenutno to nije tema. Ja sam na početku rekao, tema je jedno. Nema sad tu 100 tema više. Tema je jedno, za Vučića ili protiv Vučića. Ne treba nikakva tu nikakva druga filozofija, ne treba se prodaje. Zato nisam nešto sklon da sad ja ulazim da kažem sad, da li je Radulović pravo, Šapiću pravo, nije. Ne. Smirit će se lopta. Zna, ima neki viši cilj tu. Podredit će se i oni nekom višem cilju. To je Garas sigurno. Nema sumnje da hoće. Eno ga, jedan koji ne vjerujem da će ući, Bastać. On je čak potpisao olovkom na papiru da neće ulaziti ni u kakvu vezu sa ovim sadašnjim režimom. Znači, bitno je sada, zašto toliko? Aj sad još nešto budem tu jasnije. Nemam ja neku ni omrazu, ni averziju, ni to. Ja jednostavno mislim da je to jedan loš, nepodnošljiv režim. Loš za Srbiju, loš za narod, loš za sve. I sad on s raznim manipulacijama još održava se sa većinom nekom. Nema on ima pola-pola, ali on se održava na toj svojoj polovini. I onda treba mu uzeti malo od te njegove polovine i to je zajedno. Još jednom, znači nije omraza u pitanju, nije neke kritizerstvo, nije kontraštvo neko. Ne, vrlo jedan ozbiljan, racionalan pristup celoj stvari. To je nešto što je loše. Pa evo samo s ovom slikom, znači, recimo on, predsjednik države čeka da uđe na svoju omljenu televiziju, da uđe u program, u reality, pa onda ga pusti pola sata, nije u 9 kako najavljeno, nego ga pusti pola da se stvar razigra, da gledaoci kojih je tu, znači on zna i oni to čak i znam, da traži da bude u sred toga, da bi bio u najgledanije vreme, da bi on mogao svoj show onda da ljudi ne ustaju, aj sad da ga gledamo do kraja. Pa mislim, čemu on uči mlade ljude? Pa on treba predsjednik države da bude uzor, po mnogo čemu. Pa on ne da je uzor, ne, on je kontra uzora. On je kontra primjer. Kaže, šta će on učiti decu, moju decu, moje unuke i to? Čemu ih on uči? Da bude, da mu najbolji novinari budu oni koji su najgori novinari. Koji ne liče na novinare, to su njegovi intimusi. On ide u emisije koje su najprljavije moguće. Pa čekaj, je li to predsjednik države? Je li takav predsjednik države treba Srbiji, Srbima, građanima Srbije? Pa nema smisla, zbilja. Pa nismo mi baš pali s Marsa. Ali ima niz dokaza, izvinjavam se, koji pokazuju da je režim nervozan. Pre toga na temu koliko je čovjek, koliko je neodgovoran u vršenju tog ozbiljnog posla koji je uzeo da radi, govorimo o predsjedniku države. Ne postoji ni jedan ozbiljniji u zemlji. Da, naravno. Da. Čovjek se nakon povratka iz Zagreba kaže, bilo je teško i ja sam se tamo ponašao dostojanstveno. Šta si išao ako ti je to teško? Što si uzeo da radiš taj posao ako ti je težak? A kako to šef države treba da se ponaša nego dostojanstveno? Šta je to? Šta tu nije u redu? Ali usput on se nije ponašao dostojanstveno. Vređao je predstavnika Srba, srpski narod, lagao je novinare, ponašao se nepristojno u komunikaciji sa domaćim novinarima, jer i nije bila ideja da tamo ostavi neki utisak, nego da ostavi utisak u Beogradu, lagao je o Glini, o mnogim stvarima je čovjek jednostavno lagao. To se tako ne radi. A sad da se vratim na ovo, zašto mislim da i oni merkaju i gledaju da li se to lomi oko 50%. Mm-hmm. To se vidi po ovoj priči o nekim silnim strancima koji su počeli da slikaju tajne vojne objekte koje inače možete da vidite na Google Earthu. Satelita i kako god hoćete. Neverovatna stvar. To je očigledan scenario kao takozvani državni udar u Crnoj Gori. Scenarista je isti. Nevolja je u tome što kad se preigraju sa takvim stvarima, onda se desi onaj scenario koji se desio kod iskrcavanja na Siciliju. Previše lažnih uzbuna pa se na kraju i desi nešto što je ozbiljno. Oni jednostavno se neozbiljno odnose prema državi i državnom poslu. Imate Vulina koji je u stvari ministar za uznemiravanje Srba i za zasmevanje Hrvata. Ministar odbrane. To je potpuno neodgovoran odnos prema mnogo važnim stvarima u ovom društvu i ovoj državi. Po svemu je to tako. A onda se stavlja u funkciju kampanje, ali ono što se vidi, to je jedna nervoza, jer stavljaju sve resurse u funkciju lokalne kampanje u Beogradu. Znaju i oni da su izbori u Beogradu jako važni. Za sam kraj, pitanje je za obojicu. Kakav će se Beograd i kakva će se Srbija probuditi 5. marta ujutru? Sigurno bogatija za jedno veliko iskustvo. Ne znam da li će vlast pasti u Beogradu na ovim beogradskim izborima. To ne zavisi od te vlasti, to zavisi od građana Srbije, građana Beograda. Ako odluče,
to će da se desi tada. Ako se ne desi tada, onda će sigurno biti mnogo, mnogo više hrabrosti i spremnosti da se s tim suoči na nekom sljedećim izborima. Ali ogromne su šanse da se to uradi sada samo povećanom izlaznošću i zato ja pozivam građane da izađu na te izbore i da uzmu svoju sudbinu u svoje ruke, da ne bi bili deo nečije vizije. Umjesto recimo mog komentara, ja ću ti dati komentar jednog moga konobara na Zvezdari koji meni, na primjer, juče kaže, kad pitao mene kako ti se čini, šta je na neko izgled, još ovi, teško je, još ovi, ovaj režim, ovi još imaju malo prednost, jaki su, ne znam šta će. A možda budu penali. Kaže on, ne, kaže on, čekaj, šta ste se smrzli? Zašto? Kaže on, pa reci mi sljedeće, kaže, da li je, kad je ono bili predsjednički ovi prošli izbori Toma i Boris Tadić, i kaže drugi krug, Boris ima 8%, 7-8% prednosti, ba nije vjerovao niko da će Toma da pobedi, čak ni Toma sam. I Toma se iznenadio kad je vidio uoče da je pobedio. Prema tome, razmišljajte malo, kaže, u tom pravcu. Evo, pa onda, i Trump se iznenadio, kažu, kad je pobedio. Ja mu kažem, dobro, mislit ću od sada u tome pravcu. Dobro. Gospodo, hvala vam. Bilo je veliko zadovoljstvo razgovarati sa vama i siguran sam da će posle izbora biti prilike da se ponovo nađemo u ovom studiju i da vidimo šta je od ovoga što smo pred izbore pričali se ostvarilo i kako tad izgleda Srbija, Beograd i uopšte okruženje. Svako dobro vam želim i u privatnom i u, naravno, poslovima kojima se bavite. Hvala i tebi na pozivu. Poštovani gledalci, ovo je, dakle, bilo pretposlednje razotkrivanje pre nego što počne izborna tišina. Poslednje pre glasanja će biti u četvrtak 1. marta u 21 čas i tada će prvi put u ovom studiju sedeti trojica ljudi. Oni se zovu Dragan Đilas, Saša Janković i Vuk Jeremić. Vidimo se dakle u četvrtak u 21 čas. Ja da sam na vašem mjestu to ne bi propustio. Čak ću ja razmisliti da li sam potreban takvoj trojici gostiju. Obavezno se vidimo. Posjetite razotkrivanje sa Markom na Facebooku i tamo ostavite pitanja za moje goste koji će doći sljedeći četvrtak. Naravno i sve ostale komentare, samo uvrede, nemojte to brišem. Hvala vam, laku noć.